Korisni savjeti, aktualne vesti, običaji, verovanja, tradicija. Pretplatite se na naš kanal. Balkanka Serbika zna. Hvala što nas pratite. Poslušajte svete oce, čitajte ovu molitvu svaki dan, donosi mir i blagostanje u vaš dom. Ova iako kratka molitva će vam obezbediti blagostanje i mir vaše duše. Potrebno je da se svako veče molite i da dobro razmislite o njenim rečima. Pokajte se posle nje za sve grehe koje smatrate da ste toga dana počinili i zamolite Boga za oproštaj. Kada je molitva iz duše, budite sigurni da će anđele čuti. Molitva glasi ovako: Blaga majko, blagoga cara, prečista i blagoslovena, Bogorodice Mario, milost sina tvog i Boga našeg, izli na moju strasnu dušu i tvojim molitvama uputim na dobra dela, da bi ostalo vreme života svog proveo bez poroka i tobom raj našao, Bogorodice Djevo, jedina čista i blagoslovena. Amin. Korisni savjeti, aktualne vesti, običaji, verovanja, tradicija. Pretplatite se na naš kanal. Balkanka Serbika zna. Hvala što nas pratite.